ili onakvi, ovi prozori, oni prozori, sve divno, ali dole u temeljima nešto ne valja. Ne vidi se, ali ne valja. E, taj deo je tačan, ali to nije psihičko oboljenje. To nije psihičko oboljenje, prosto greška u tkanju. I zato je jako opasno diskvalifikovati duševne bolesnike. I onako imaju problema, i onako su stigmatizovani, i onako mučeni kad se smesto duševnu bolnicu, prati ih posle toga etiketa ludaka, a taj bi u lazi. Znate, ima jedna strašna rečenica koju izgovori jedan moj profesor. Rekao je ovako, normalna je ona osoba koja nikada nije tražila pomoć psihologa. To je definicija normalnosti. A ja se mislim, čoveče, bre, izađi na ulicu. Izađi na ulicu da vidiš koliko takvih normalnih ide ovom ulicom. Gunđaju, pričaju sami sa sobom, ne mobilnih, mi premobilnih. Pričaju sami sa sobom šta sve rade, pa su bre oni normalni ili su normalni oni koji su došli i rekli alo, Vesna, imam problem, možeš li da pomogneš? Ko je sad tu normalan? Tako da etiketirati ove ljude, to je zapravo velika nepravda, jer oni stvarno, govorim sad o hroničnim duševnim bolestima, ne govorim o neurozama, a svi ovde prisutni, izvinjavam se, počeo od mene, smo neurotični, jer smo što odrastali, što traumatizovani tokom ovih godina, nemoguće je da nismo neurotični, to apsolutno ne dolazi u obzir, znači to ne mogu da prihvatim, ali nismo ludi, nismo bolesni. E, znači, ovi ljudi sa dobrom terapijom, dobro doziranom terapijom, su radno sposobni, sposobni da imaju potomstvo, sposobni da budu neverovatno empatični roditelji, da osete svaku potrebu svog deteta možda mnogo brže nego neki drugi koji nisu bolesni, zato što su prosto negde razvili tu vrstu osetljivosti prema sopstvenim simptomima i potrebama. Tako da oduzimanje dece ili ovo što je negde bilo, isto ste to čitali, treba im oduzeti decu, gde je tu centar za socijalni rad, kao organ starateljstva, smestiti ih u domove. Zašto ih smestiti u domove? Ja ne vidim nijedan razlog. To što je neko duševno bolestan nije razlog ni da mu se oduzme dete kod razvoda. Šta to znači? To znači da onaj ko ima jednu nogu kraću ne treba da ima dete, možda se dete identifikuje pa krene da i ono tako hoda. Mislim, to je potpuno van pameti. To apsolutno nikakvu psihološku pozadinu nema, sem kolektivnog straha od ludila. A kao što znate, svaka grupa bira najluđeg među sobom kao vođu, pa možda nije loše i o tome da razmišljamo. Što se tiče te greške, što se tiče te greške, jel ti ulazim u temu? Prosto da ne biste dva put slušali, da vas ne smorimo, što kažu deca. Vidite ovako, struktura je nešto što se formira još intrauterino, odnosno da kažem, formira se, sad da ne zvučim jako oni ćiri, bućiri, ba, čini mi se, opa, stvarno. Struktura je nešto što se formira još pre rođenja deteta. Znači, kad govorim o tome, govorim o trenutku u kome majka donosi odluku ili ne donosi odluku o začeću. Imate vi i žene koje ostaju u drugom stanju neželjeno, ali ne znači da je dete neželjeno. Ostalo u drugom stanju, što bi rekli, zadesno, ali onda rekla, uf, pa dobro, sad tu smo, gde smo, idemo. I, mislim, budu jako dobre mame. Imate majke koje planiraju trudnoću, imate majke koje ne mogu da ostanu u drugom stanju, nego prolaze ovaj horor od priprema za veštačku oplodnju. Neke od njih uspevaju, neke od njih, nažalost, ne uspevaju. Znači, tu su različiti životni faktori koji negde utiču na to u kom trenutku majka ostaje u drugom stanju. Potom, u kakvim je odnosima sa partnerom u tom trenutku, u trenutku začeća. Isto tako jako važno. Kakav je partnerski odnos tokom trudnoće? Da li je trudnoća išla u smeru koju je majka želala? Kako su joj pričale mama, baba, tetka, strina? Kako sad ćeš da ti sjede kiselo, slano, pa ako ti je šiljav stomak, onda će bude dete ne znam kog pola i to sve lepe priče koje prate. Ako si ukrao, joj, to sam slušao, ako si ukrao, nemoj slučajno da ukradeš šljivu, dete će ti imati šljivu, mislim, strašno, narod obiluje tim stvarima. Znači, da li je dete dovoljno živahno ili je mnogo tako neko sporo dete u stomaku, da li je njoj bilo muka, nije bilo muka, jesu gojila, nije su gojila. To su sve stvari koje utiču na to kakav odnos majka u startu stvara sa svojom bebom. Imate majke koje komuniciraju vrlo živo sa detetom, iako je dete unutra.
sad kako postoje ovi različiti geovi pomoću koji se ispituje dete, vi, mislim, onako pratite, pa tako, vrlo dobro možete da vidite kako majke komuniciraju, kako dete reaguje na muziku, na majčin glas, kako se mrda, mrda, mrda dok majka ne progovori, kako progovori, beba kao da sluša, kao da sluša. Beba ne čuje glas, ali osjeća vibracije, znači to ide preko kože. Zašto su sada uveli to čak i ovde, da kad se majka porodi ne ščepaju dete onako, pa ga gurnu pod ladnu vodu, pa u neke pelene grube, pa ga odnesu, pa ga majka vidi za 4 dana, nego kad se porodi niko ne seče pupčanu vrpcu, nego ostaje bebu majci na stomaku. Jedan fantastičan film koji sam gledala, koji je sniman u jednom porodilištu u Kanadi. Samo su ga puštali ubrzano. Kako se beba rodi, stave mami na stomak, ubrzano, ko bubamara, tak, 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 pravo prema dojci. Naravno, ubrzano, beba se mrda, jel? Pa tako polako, polako stigne do dojke. Ko što i lavovi, i tigrovi, i mačke, i kogodi, kučići, znaju gde je dojka, tako i bebe, jel, to znaju. E sad, stigli smo... Što se tiče uslova u porodilištima, skoro mi se supruga porodila u Narodnom frontu, imaju neki baby friendly program, nisu imali vode u tom trenutku. Tako da mi ipak imamo neke, odnosno naša država, ceo sistem ima fundamentalne nedostatke. Dakle, u tom trenutku po rodilištu, čini mi se u Višegradskoj, jedna od sestara je imala tuberkulozu. Tako da su sve bebe koje su u tom trenutku i u tom nekom periodu od mesec, dva dana bile u tom porodilištu, morale da imaju vanrednu vakcinaciju, dodatne preglede. Prosto, uslovi su takvi, da ne kažem, mislim, lepo je pričati o Kanadi, ali mi... Ne govorimo o tome kako beba se pokreće. Ovde rade to isto, mislim, na ovo što ste vi rekli, prvo čestitam, mnogo je lepo što ste dobili dete, a drugo, što kažu klinci, šta reći, a ne zaplakati, na uslove u porodilištima, to o tom potom. Videla sam, videla sam, da, da, videla sam, sjajna akcija, sjajna, sjajna, sjajna akcija. Ali hoću da kažem da je to trenutak u kome se započinje komunikacija, koja bih rekla sada već na svesnom majčinom nivou. E sad, od načina na koji se uspostavlja komunikacija, od toga kako majka prepoznaje znake koje emituje beba, kako plače, kako se pomera, kada se budi, i kako odgovara na to šta beba produkuje, uspostavlja se takozvana signalizacija. Majka prepoznaje signal. I onda sad imate različite reakcije. Imate mame koje trče minut pre nego što dete zaplače. Imate mame koje su u stanju da trpe da beba plače 5 minuta dok se operu ili spreme mleko ili već način na koji hrane. A imate mame koje su u stanju da odgledaju farmu do kraja dok dete tamo urla i ne bude skroz plavo. Znači, ta komunikacija, to neko, da kažem, mogućnost majke da pruži adekvatnu, a ne imedijatnu, imedijatni odgovor detetu je početak onoga što se zove komunikacija i poverenje. Naravno da u svemu tome veliku ulogu igra i otac, naravno da u svemu tome veliku ulogu igra i nasledni faktor u smislu šta sam rodila. Očekivala sam devojčicu, dobila dečaka. Očekivala sam mirnu bebu, dobila sam dete koje se ne isključuje nikada. Ili sam očekivala dete koje je živahno, moja beba spava non stop, a onda idu kod doktora što moja beba spava i tako dalje. Znači, ima tu 1000 razloga koji uslovljavaju to kako će, na kakav način majka da prihvati dete i kakav će biti detetov odgovor na majku. Majka je za dete ogledalo, verovali vi to ili ne. Znači, to što beba tako zuri u majku, beba nema ideju o tome da je to druga osoba. Beba sebe vidi. To sad vama zvuči malo ludo, ali to je ogledalna funkcija majke. Tako će beba vrlo da krene da imitira majku, zapravo gledajući se. I vrlo često je, u stvari, odatle i kreće ta vrsta strukturiranja. Koliko može nešto da se odloži, gde su granice, šta može, šta ne može, da li se izlazi u susret potrebama, naravno ne na ovako verbalizovan način, da li je agresivno hranjenje, kako se prepovija, kada se stavlja na nošu, imate majke koje sa 6 meseci stave nošu u krilo i bebu na nošu i čekaju da se beba iskaki, beba ne predstava o tome šta radi, jel? Zna se kad se počinje treniranje na čistoću.
Pa nadalje, kakva je uloga oca? Da li je majka jedina ta koja hrani ili je tu prisutan još neko? Da li bebu, ako se veštački dohranjuje, dohranjuje neko drugi? Da li majka kada doji dete, kada hrani bebu na flašicu, hrani obnažena kako su nas učili, kako bi imala onaj taktilni kontakt sa detetom ili još stavi pelenu, znate, ono, iz higijenskih razloga prebaci pelenu, dete nikada dođe do majke da je oseti. Znači, odatle kreće strukturiranje deteta. Tu ponekada nešto zakaže. Majka nema dovoljno vremena, nema dovoljno osetljivosti, ili su je, ne znam, učili, pusti dete da plače, širi pluća, ili su je učili, nemoj da ga uzimaš na ruke, ako ga uzimaš na ruke, navići ćeš ga na ruke, ili što ga ne uzimaš u ruke, kakva si ti majka, ili je majka, ili je maćeha, nikad nije dovoljno, vaša žena, vjerojatno ima sličan problem. Tako da, tu kreće u stvari zametak toga šta može da bude poremećaj na nivou strukture. Znači, tako mali, koji vama sad verovatno izgledaju kao jako male stvari, ali recimo dešava mi se da mi neko kaže u terapiji, ja nikad ne mogu ništa da uradim kad mi se kaže, ja uvek ili malo kasnim ili malo odlažem stvari, pa uradim kasnije. Ja onda kažem, a jel vi imate problema sa stolicom? A ona kaže, kakve veze sad ima stolica s tim? Ja kažem, samo mi kažete li imate ili nemate? Pa imam. Pa kakve probleme imate? Imam obstipaciju. Znači, stalno odlaže pražnjenje, stalno odlaže nagon. I sad kad krenete od toga, zašto odlaže nagon? Zato što se majka šlogiravala ako bi se on recimo ukakio kad mu doba nije tamo. Znači, tamo obučete dete da krenete u obdanište, ono, zimi sve obučete i ono, kako se zove, šuškavac, on kaže, a meni se kaki. Pa mislim, onda kaže, ne moš sada da kakiš, sad trpi, pa kada dođeš kući, onda ćeš da kakiš. Što sad ovako gledano? Pa naravno, žena mora da stigne, znate, radi na Novom Beogradu, živi na Vidikovcu, kako će da stigne, ali od tako nekih malih stvari kreću ti neki problemi koji kasnije prave mnogo veće probleme. Da ne govorim o atmosferi neprijateljskoj u kući, da ne govorim o tome, evo, moj kolega se zalaže da od druge godine deteta treba ga tući otvorenom rukom, a ne pesnicom, da se zna ko ima moć nad detetom, da se dete, citiram, potčini, i vidim da je apsolutno obožavan u srpskom narodu. Milivojević, kolega Milivojević. Da. Nisam pustila ovde, ali imam, lepo sam ga skinula s 92-ke šta je govorio. Tako da, eto, to je potka. To ćete da pitate Dušicu, jer ja nemam te, ja sam klinič. Da ne idem u lekciju napred. Pazite, ja sam ono što se zove suvi praktičar. Znači, ja imam neko ko je došao, ko je tražio pomoć. Vrlo često mi se dešava da mi zapravo, ne kažu odmah zbog čega su došli, nego naslutim po hiljadu drugih stvari sad kad sam se izoštrila za tu problematiku. Nekad su potrebni godine da se neko otvori. Nekad su potrebni godine. Ne, ma kakvi, ma tog i ne vidim. I mislim, što se mene tiče, ne vrlo. Nekada ispoljavaju opšte iritabilno ponašanje. To su oni ko električni miševi, stalno su nešto napeti, nervozni, vrlo lako uđu u konflikte, svađaju se s kim stignu. Mada, je to najčešće u kući, ali kako kod nas, ono, znate kako, kad čujete da neko nekom lomi kičmu u susednom stanu, to nije naš problem. Pa što bi se mi sad mešali, pa to je tako jedna fina familija, oni će to sami i tako, da bi posle kad dođe do toga da su se poklali kao malo pre pomenuti par, svi rekli pa da, mi smo to znali, pa baš lepo što ste znali, a zašto niste reagovali. Znači, ali kad izađu napolj, pa svi su nasmejani, pa mirišljavi, pa divno, pa kako vam je suprug, on kaže, odlično, divno, a šta vam je to, baš sam imala stomatološku intervenciju, pa sam malo plava, mislim... Molim? Lakat, kvaka... Da, kvaka im verovatno stoje ovde, da. Ponekad deluju okrutno i sadistički, ali... I to je zamka. Imate dobar deo ljudi koji deluju kao da će sada da vam otkinu glavu, a da ih ne grize savest. E, posebno kad su mladi ljudi u pitanju, kao orlovi, kao ona tri gavrana iz knjige o džungli, znate, ono, onako, nisu gavranovi, nego se zove, nešto jedu, lešinari. E, ali ti taki što deluju da će sada vam otkinu glavu, oni su u osnovi, da im kažete bu,
oni su u piške od straha. Znači, ti koji deluju tako, njih najstrašnije, posebno ti mladi, oni su u osnovi najosjetljiviji. Znači, nemojte da vas zavara spoljašnji izgled. Radije brinite oko onih koji su toliko mnogo dobri. Divni. Ti su opasni. Ovi koji deluju opasno, od njih ćemo svi da se sklonimo. Ali oni koji deluju tako fino, baš i nećemo. Postoji devijantno uživanje u samom činu. To je jako opasno. Mislim, jako opasno zato što je to zapravo zadovoljenje nagona. I kad kažem devijantno, oni negde imaju svest o tome da to što rade sopstvenom detetu ili detetu kumova ili ne znam, devojčici koji su roditelji poverili i koji su odveli neku planinčugu tamo da vežbaju neki sport, da to baš i nije okej. Ali činjenica da nije okej je taj deo poremeći na nivou strukture kojim pravi zadovoljstvo. U tome jeste devijantnost. Znam šta radim, ali radim. I to mi pričinjava veliko. Uživa u stvari u delu koji bih ja nazvala, pa evo, nazvala sam ga devijantnim da ga ne bi zvala patološkim. Kad kažem patološko, vi odmah kažete ludo, a nije ludo. Nemaju nikakvo osjećanje krivice. Znači, to su osobe koje nemaju osjećanje krivice. To je isto tako poremeći na nivou strukture. Znači, imate majke i očeve koji su rigidni i kažnjavajući autoriteti. Šta god da dete uradi ne valja, nikad nije dovoljno dobro, uvek može više, brže, bolje. Za sve živo kažnjavaju. I kad tako dete, recimo, dovedu i onda krenu da ga kritikuju i pljuju toliko da samo što se ja ne zaplačem, onda kažem, dobro sad. To vaše dete, pretpostavljam da niste kupili, nego nije roba koju možda vratiš, da imaš reklamaciju da je greška, jel? A šta vi imate lepo da mi kažete za to dete? Onda dete počne da plače. Oni čute, zgledaju se, pa kao otprilike. Pa kažem, a koga je pravio? Ko je pravio to dete? E, takvo dete, ne da nema osjećanje krivice, takav čovek koji izraste, jel, iz njega, ne da ga nema, nego je pobegao od njega, jer ta količina osjećanja krivice koje se na njega svaljuje je nepodnošljiva. Nepodnošljiva. Ako malo bolje razmislite, celokupna religija kosmička u ovom našem kosmosu počiva na osjećanju krivice. Vrlo opasan manevar i evo možda dovede do ovakvih stvari. Skloni su ponavljanju zlostavljanja. Pretpostavljam ste vi to danas govorili, jel da? Ne moram to da ponavljam. Znači, to što se jednom desilo, budite sigurni da je bilo i da će biti. Njihov odnos prema realnosti obojen je krajnje subjektivno. I naš je. Mi vidimo svet svako svojim očima. To, gledali ste možda onaj predivni japanski film Rashomon koji je u crno-beloj tehnici, ako niste, pogledajte. Jedan isti događaj je viđen iz vizure nekoliko ljudi, u par tačaka se podudara u činjenici da je neko mrtav. Ali kako je do toga došlo? Ko je gde bio? Šta je ko radio? Potpuno subjektivno obojeno. Tako da, to se takođe odnosi na njih. Znači, oni potpuno taj svoj svet boje svojim bojama. Po njima neke stvari su ispravne, druge su neispravne. Vi biste rekli, evo čovjek normalno, čovječe, pa to nije u redu. Ali oni će to da brane kao nešto što je apsolutno ispravno. Oni ne vide problem u tome. U suočavanju sa žrtvom su beskrupulozni. Znači, kada dođe do sudskog procesa, oni su u stanju da kažu lažeš, nije bilo tako, šta hoćeš, ti si, ne znam, ovlažila si se, nisi se ovlažila, jako opasna stvar. Naravno, je to u adolescenciji kada rade hormoni, mislim, to potpuno besmisleno o tome govoriti. Ali su u stanju da zapravo od onoga koja je žrtva naprave nekoga koja je progonitelj. Znači, da tu na sudu od toga koja je žrtva naprave progonitelja. I to je strašna stvar. To je strašna stvar i kad vam dođu u ordinaciju i kad se dete žali i kad vi tu to sve vidite, to je užasna stvar. Znači, potpuno naprave i onda imate taj doživljaj da taj koji je žrtva dođe u stanje konfuzije. Više ne zna šta je tačno, šta nije. A i onako je potpuno sluđeno. Jesu manipulativni su, pa naravno su manipulativni, ali znate, ono što je problem, to što dobar deo toga radi iz ubeđenja. Nema ni doživlje sebe kao zlostavljača nikada, to sam vam rekla, samo sam ga. Za svoje ponašanje okrivljavaju dete ili mladu osobu, to ide iz nemanja osjećanja krivice. Ne bih ja da nije uradila to, ponašala se tako i tako i tako, nikad nije rekla ne i tako dalje. Znači, uvek će naći razloga da opravdaju svoje ponašanje, a da krivicu za to šta se dogodilo, ja bih rekla odgovornost, svale na nekog drugog, na tu osobu kod koje se desilo. Često okrivljavaju žrtvu za sobstvene probleme, kao što je, na primjer, gubitak posla, gubitak partnera i tako dalje.
pošto si sada ti to uradila ili pošto ti hoćeš da prijaviš, sad ću ja da ostane bez posla, napustit će me mama ili već neka žena s kojom živim, razorit ćeš nam kuću, kako ćemo onda da živimo, desit će se nešto strašno. Znači, odjedan puta taj koji je žrtva postaje vinovnik svih zala u životu počinioca. Potpuna zamena teza, potpuna zamena teza. Vidite, svaka porodica koja ima ovakvu priču je na neki način jedinstvena. Ono što je zajedničko svima njima je trpljenje, trauma i jedan ovako agresivni čin. Šta čini da žena ostane sa takvim čovekom, čak i ako on nije počinila seksualnog zlostavljanja, nego prosto takav jedan manipulativni tip koji radi neke druge stvari koje bi mi drugi ljudi nazvali nečasnim, je pitanje partnerskog odnosa. Znači, mi sa strane, ako se žena ne poželi, ne možemo da uradimo ništa. Jer je to u nekom smislu njen izbor, to da pušta, da on manipuliše i radi. Ne govorim sad o nasilju, to je druga priča. Govorimo o manipulativnim stvarima u jednom partnerskom odnosu. To je onda stvar, kako da kažem, njihove partnerske igre. Jer ako ona vidi da on manipuliše, ne donosi pare kući, ima izvanbračne ili izvanpartnerske veze, ima neko saznanje o tome da on radi nečasne stvari na svom radnom mestu i tako dalje, a ostaje sa njim, to je onda deo neke druge priče. Vrlo se često krijemo iza toga da postoji ekonomska zavisnost. To je tačno. Žene su u nekom smislu ekonomski zavisne od muškaraca, manje su im, kako da kažem, dostupni poslovi, ponekad su manje plaćene, poslovi su nižeg ranga, sem ako nisu vrlo visoko obrazovane žene, pa mogu da stanu rame uz rame sa muškarcima, to sve stoji. Ali to sve ne objašnjava zašto pristaju da ostanu u takvim vezama. Znači, to je odgovor na to ćete naći u patologiji jednog partnerskog odnosa, namerno kažem patologiji, jer partnerski odnos može da se leči. On može da bude bolestan i može da se leči. Zašto? Koja ostaje individualna stvar i odgovara karakteristikama strukture ličnosti osobe koja na to pristaje? Nema pravila. To, kažem, govorim nezavisno od zlostavljanja. Kad otkrije da zlostavlja, dete većina majke prijavlja. Pa to ćete čuti, to ste sigurno, to ste govorili. Mi često krivimo majke kako ne prijavlju, pa najveći broj prijava ide od majke. Da, najveći broj prijava ide od majke. Znači, kad majka otkrije, vata dete za ruku i preduzima... Vidite ovako, to je jako dobro pitanje zbog toga što ne mogu da preporučim ništa ako ne dođe kod mene. Znači, mi nemamo pravo da ulazimo u kuće i da ispitujemo koja porodica kako funkcioniš. Žena koja osvesti takvo ponašanje, koja dođe do svesti šta se dešava u kući, dođe da traži pomoć, može da dobije odgovarajuću pomoć u smislu traženja uzroka ne njegovog ponašanja, jer to je njegovo ponašanje, nego razloga koji uslovljavaju da ona kao takva pristaje na to. Znači, onda radite sa njom na tom problemu koji se zove koliko dugo treba da trpite da biste nešto promenili u svom životu. Da to rezimiram kao takvo pitanje. Ali vi ne možete da dođete do takve žene ako se ona ne pojavi na vašim vratima. Mi još uvek nemamo, niti ćemo ikada imati, a to je onda veliki brat,
tu mogućnost da virimo u svaku kuću, nadam se da nećemo, da bismo mogli da preveniramo takve stvari. Znači, postoje neki odnosi koji su partnerski odnosi, koji su vrlo komplikovani odnosi, u koji svako unosi od partnera u taj odnos svoju strukturu ličnosti, svoje prethodne iskustva, svoje transgeneracijske modele ponašanja i koji se onda isprepleću tako da, ono što ponekad mi to zovemo sindromom zapletenih rogova, znate, niti mogu da se razdvoje, niti mogu zajedno i tako dva jelena umru od gladije. Tako i taj brak umre, a oni ne znaju da su mrtvi, mislim, njih dvoje. E, to govorim do trenutka dok se ne pojavi zlostavljanje. Mislim, nemojte tako, nisu u svim kućama zlostavljanja, imate veliki broj brakova koji su katastrofalni. Pa žene ostaju. Pitanje je što i oni ostaju, ti muškarci, ko da nisu i žene manipulativne, podjednako tu bar polna distribucija ista kada je manipulativnost u pitanju. Pa što onda i on tu sedi? Šta on tu radi ako je nezadovoljan? Što on ne ide ako ima platu, kola, ne znam šta sve ima? Što ne ide? Pa naći će je, pa možda nađe da god oći. Žrtvi ima koliko volite. To je karakteristična uloga žene da bude žrtva. E, pa možda nađe neku drugu. Zašto je našao baš tu? Zato kažem, to je jako kompleksno. Šta zapravo čini jedan par tako zapletenim? Pa koliko ja znam, mislim, ima povratnika, pa bar vidite vi novinari u novinama. Pošto nije bolest, ne mogu da pitam da li je lečivo, ali ne znam, da li se drži ta resocijalizacija. Potka ostaje, nažalost, koliko god da ste u zatvoru. Ako je vama za utehu, oni jako loše prođu u zatvorima. Znači, oni prođu gore nego bilo koji drugi kriminalac, zato što nema ni jednog zatvorenika koji nema bar majku. Svakog je majka rodila, ili tako, pa i njih. E, tako da su osvete koje su onda među njima dešavaju vrlo okrutne i na nivou zaista zlostavljanja, tako da vremenska kazna je jedna stvar, stepen, kako se to kaže, strogosti kazne je druga stvar, treća stvar je šta im urade oni drugi. Ali deo njih budu povratnici, deo njih se čak vraća svojim kućama pa ih te žene ponovo primaju, deo njih se nikada više, mislim, prosto više i deca odrastu pa ih ćušnu. Ovo je sada zakon promenio.